Evo ja moram da apelujem na nekog majstora da dođe da dr. Kinadi popravi taj boler, stvarno nema smisla da ovaj da više idete i da budete bez popravljenog bojlera. Stvarno to je. Znaš koliko je to, mesec dana sigurno. Više od mesec dana. Ovaj mi je kao rekao onda za ponedeljak moram da ga pitam, nego sad ovo danas sutra, sutra ću da govorim, a govorit ću ovaj namerno zbog ovog, zbog ovih izbora narodnih i zbog Ustava, to će mi biti. Ali dobro, mi smo sad ovim putem, mi smo zapravo ovoga puta nečim mnogo lepšim, a to je, hoćemo da najavimo vašu promociju ovih dana. Negde oko Vidovdana, kad i gde, kažete nam? Znači 29. posle Vidovdana u Resavskoj, ne znam tačno broj, u Resavskoj gornji deo preko puta komore, to je privredna komora Srbije, ona kod mene u Kneza Miloša, Beograd. Dobro. Ne znam tačno, Toulouse-Lautrec, klub Toulouse-Lautrec. Kažete mi šta... U 20 časova. Šta ona se... malo da zeladi. Znači, 29. juna u 20 časova, klub Toulouse-Lautrec. Mm-hmm. To je promocija nove knjige pesama? Ne, to je promocija albuma, sad smo snimili album. Albuma koji je u stvari snimljen muzik, mislim pesama, snimljen na moje stihove komponovane pesme. Ali baš kao album. Pa to znači, onaj to je... Damirem. To je sada to. Nešto novo, to je zapravo nešto da, to, što to nije je plus, jeste, promocije. To je plus i da ona moja probiografska knjiga Tri generacije i naravno roman. A one sam sve su otišle, posljednji put gde sam ona bila na promociji, otišle su sve knjige, u Zemunu sam valjda bila. E sad imam ja još 40 knjiga kod te kućne pomoćnice, ne mogu do nje da dođem i da je nađem telefon, ona onda odnela u Ljig, kao tamo će da prode. I ništa se nije javila, više nije ni prodala, možda je prodala, puzela sebi pare, znaš kako to ide. Mislim, ništa. A nećete valjda da nam kažete da vas je kućne pomoćnice popalila za knjige? Jeste. Aaaa, pa ti ne znaš kuda ide ovo sve? Ti ne znaš kako, pa znaš koliko su me krale, pa to ne mogu da ti opišem. Ja sam išla dva puta u majke Evrosime videla da oni kažu, znate šta, ako nisu obeležene novčanice, mi možemo, vi dajte izjavu, ja dam izjavu ko budala, ona je upiše, ali ovaj vama se pare nikad neće vratiti, preko zašto sam ja onda dolazila ovde da se maltretira, mislim. Posle više nisam prijavljivala kad su me krale. Pa znači i komšije da ovaj su me krale, zamisli, taj baksuz da pored mene stanuje jedna, što je nasledila stanu, stara jedna žena, starije žene koja mene jako volala, ja sam nju i lečila i sve, izvukla sam je par puta, ovaj, valjda sestričina, u stvari od bratanca ćerka, ali ona izgleda ovde nikakvu školu i fakultet nije učila, nego je, ne znam u što je ušla. I tu je neki narkoman kod nje bio, oni su se noću tu uklipsovali, to je bilo strašno. Tako da u onoj sobi, jednoj velikoj koja je lepa soba, ali tu sam ja smeštala te kućne pomoćnice, oni nisu mogli da spavaju, znaš šta je zid od ovih. I ovi su mi onda, ja sam bila vrlo naivna, ali ja tad ono, nema veze, nisam zaključala vrata, šta pa ja se ne bojim, ko će da mi uđe. I oni su videli, jedan put je ona uveče probala i rekla, a komšinice, vrata su vam otključena. I onda je videla da ih ja ne zaključavam. Ja kažem hvala. I posle toga vrlo brzo ovaj uđe i ja bila u stanu. Čujem korake i mislim vratila se kućna pomoćnica. Ne znam šta sam mi poslala da kupim. Kad ono ja vičem Sonja, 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 Sonja ne odgovara. Ja, tu meni već bude sumnjivo, ali ja i dalje ležim na mom krevetu, u mojoj spavaćoj sobi. I ta je lepo pokupio i dolaze posle komšinici izbezumljene da me neko nije kidnapovao. Jer on je uzao celu moju tašnu pa išao ni stepenice, nije išao liftom i onda je bacao sve iz tašne ove. Tražio pare, naravno. Znaš, njima trebaju pare, a ja samo što sam podigla platu, to se sve namesti. Tako znači, da, ne možemo da verovati više kućni pomoćnici, počele su da čitaju, znaš, a i onda ja sam na kraju rekla, ja sam rekla, ma bit ću sama i dobro, sad zaključavam. Rekla sam, ma bit ću sama, snaći ću se nekako koji svi ostali, evo sad se snalazim. Doduše, sad nemam ni para da plaćam, ali ovaj, loše iskustvo, znaš.
Imala sam jedno, dve, tri koje su mi bile. Ona jedna stara, ne znam ni da li je živa. Ona je posle tatine smrti došla i mnogo mi je pomogla. Mnogo mi je značila. Žena je bila onako jedna gospođa. Koja i ne radi po kućama, nego njoj muž umro, pa i njoj trebalo malo da... I onda mene gledala ko ćerku i onako me baš zavolala. Kažete, mi sad sedimo ovde ispred, na platovu, zapravo ispred hrama na Vračar. Šta za vas ovo mesto znači? Za mene, kako da vam kažem, obzirom da sam ja stvarno Beograđanka, neću kažem stara, ali Beograđanka, pa znači neku simboliku baš možda jednog lepog dela koji još uvek nije izgubio drveće, ko što vidite. Ovde još imamo zelenila, zato i možemo po ovoj nenormalnoj toploti koju nam pravi HAR 5G za prašivanje, jel? Pošto kažu da oni menjaju vreme, vidite da su po svetu vrućine, poplave i budu tornada i lome se drveće, zgrade, kuće i tako dalje. I to sve naravno stvara veštački, faktički stvara klimatske promene. Oni onda iza tih klimatskih promena, kao paravana, jel, uvode sve što uvode. Tako da to je sve jedna igra koju smo provalili, kao što smo provalili i ovu pošast, COVID-19. Sve to pametan mozak može da skocka u slagalici, da mu bude jasno šta se dešava. Tako da moj zaključak je koji, mislim, ja tehnologiju mnogo nisam bila oduševljena njom ni pre, ali moram da kažem da nam je ova tehnologija u, naravno, vlasti koja, kako da kažem, vladavini u ovom trenutku celog sveta, tako reći, nad svim zemljama gde ima svoje vlade koje su, mislim, produžene ruke koje upravljaju, zapravo može da uradi mnogo i mnogo je teško samleti je, ja vidim sad sve što se dešava, pokušava se nešto, ovaj, onaj, da li je pobeda ovog ili onog, ali teško će to ići, oni još uvek nisu, dobila sam sad neke informacije, ali ne možemo s informacijama, moramo biti jako oprezni, jer mnogo ima dezinformacije. Sa svih strana i svih izvora, tako da jeste se smanjila malo ovi kriminali, trgovina decom i trafiking, trgovina organima i ono sve što je bilo, jel, o čemu smo pričali, da ne ponavljamo, ali ti tuneli su se očistili dobrim delom i u Švajcarskoj, koja se nije namerno pominjala, ona u stvari bila jedan evropski centar veliki te duboke države. I to se sad zna. Zato ja insistiram na narodnim izborima. Jer ako pustimo partije, a faktički partije su nam po tri znaka pitanja, šta je partija, šta nije, šta ima uslov, šta ne ima, ko je već bio, jel? I imaju prosto rok trajanja, znate, kao i sve, kao i čovek, jel tako, ima rok trajanja svog života, da ne bude bolestan i da ne umre. Pa i te partije imaju rok trajanja, moraju dolaziti nove, moraju se formirati nove, jedne se prazne, ljudi odlaze, novi dolaze i tako dalje. I sad želimo zato da narod uzme stvar u svoje ruke, jer to nam je, i da ne ima partije, znači niko od ozgo ne može da im naredi kako će da misle. Oni će da glasaju ako, recimo sad, ovaj hoće da uvede po svaku cenu ustav, naš Aleksandar Vučić na mestu predsednika, postavlja se pitanje njegove poslovne sposobnosti, uračunjivosti i svega, slušate vesti, što smo mi ranije znali, ništa novo, mene ništa to ne iznenađuje, ali mnogo kršenje ustava ovog bilo, ne kažem da je idealan, ali je svakako u ovom trenutku, nije trenutak za promenu ustava. Znači ja se sad borim, a počela sam, pa ja mislim 2 meseca i kod 2 sam bila, da sam se ja zato podršku svoju dala onoj ideji narodne inicijative, da ako uspemo... Jeste ostali pri tome ili ste odustali od toga? Ne, pa da vam kažem, šta znači odustao? Ja ću morati da odustanem ako se narod nekim brojem, a ipak nam je potreban broj, jel tako, da bi izabrali te poslanike, koliko je potrebno za organizacioni odbor, samo troje. To nije mnogo. Sad, kad bi se narod oslobodio straha, i kad bi po svim ovim nekim opštinama dozvoljeno da budu i opštine i gradovi po Srbiji, formirao te organizacione odbore i pitao ko hoće da se kandiduje za poslanika, poslanici po ustavu moraju da skupe bar 50 potpisa
i da se kandiduje, onaj ko dobije najviše, on naravno ulazi. Kažete, nije mnogo, ja moram da prekinem, ali koliko juče smo snimali izveštaj, za sve to vreme, iako je potrebno samo troje ljudi da bi se osnovao odbor, uspeo narodna ta inicijativa uspela da organizuje 1,5 odbor, što će reći Inđije u celosti i Grocku delimično, znači u Grocku imaju dva glasa u odboru. Da, ali imamo još, moram da dodam. E sad ja moram da spitam, da li u takvoj sada, recimo, nekom preseku, ostajete pri onoj vašoj kandidaturi za premijera ili ste se... Ne, da vam kažem, nije bitno to što se tiče premijera. Ja stvarno hoću da kažem da meni, da ja nisam željna neke velike vlasti i odgovornosti. Vidite kakva je situacija u zemlji, iz polja i unutra. Nama, u stvari, ova narodna vlada treba i za unutra i za spolja. Znači, da rešimo unutarnje pitanje, da ne donosimo ustav u ovom trenutku novi, jer naravno on bi upravo radio ono što odgovara Aleksandru Vučiću, da eventualno produži, ko što je Putin i ko što su sad demokrati u Americi, ako ste čuli, predložili da donesu neki zakon da će večno biti demokrati na vlasti, da i on bude večno na vlasti. Tako da, mislim, ljudska prava, pitanje, priprema za novi svetski poredak, a mi znamo da je on ušao sa Švabom, potpisao savez, to je ono što nas plaši, to je ono što se borimo, jel? Znači, ja sam antiglobalista, rekla sam antiglobalista, patriota i legalista. Znači, da bi te tri tačke zadovoljila, ja upravo sam tu našla onda neku podršku. Međutim, to zavisi od naroda, moram da vam kažem, to zaista zavisi od naroda. I ako narod bude shvatio da je to moguće, i ako se odazove... Znači, uspela da skupe 5 ljudi posle koliko meseci truda, nisu se mnogo pojavljivali, nisu bili prisutni u javnosti. Jedino vašu kandidaturu za premijera, ja nisam siguran, znači vaš šestoro se bavi time i profesor Grujić. Mali broj ljudi, treba nam više ljudi za tehnički, da. Da, da to može da treba. Meni nije jasno zašto imaš te pričamo o tome na bilo kom nivou. Zato što nema drugog rešenja, probali smo sva rešenja. A nije ni ovo rešenje, ako vas 5 ljudi prati, kako vam je to rešenje? Nije rešenje, ali ćemo probati, znate, morate se boriti. Znači, probat ćemo, evo, ja ću govoriti u nedelju upravo o tome. Protiv 2 miliona birača SNS-a, protiv sa 5 ljudi, mislim, stvarno, nemoj, dajde, budemo malo realni. Da, ali nemamo mi 2 miliona birača, to su sve pokradeni izbori. Pa neka je milion, opet je mnogo više nego 5. Nemamo toliko. Znači, nama je svakako potrebno... Pa ste vi siguri da mi nemamo? Mogu da vam kažem da sam ja našla, još imam za Novi Sad, imam za Niš, imam za Novi Pazar, imam za Kosovsku Mitrovicu, imam za Mionicu. Pa dobro, znači, nije jedan i po, nego je više, znate, imamo ljude. E sad, ja ne znam, tu tehnički, ne, pa tehnički, ja sam njih upućivala da se prijave inicijativnom odboru. Dobro, ali gde su, znate šta, sve to imaginarno, to što vi pričate... Nije, ljudi su se javili, poslali su podatke. Ne znam da će neko da nas priče. Pa jesu bajke, jesu, nemaju veze mnogo ni sa logikom, ni sa stvarnošću. Znači, neka njih dođe, što vi kažete... Od naroda zavisi, ako dođe, ako se narod... Ja bi ostavila to, ako se narod odazove, divno, birat ćemo. Ako se narod ne odazove, onda ćemo reći, eto, narode, imao si ponudu, mogao si na legalan način da razrešiš predsednika Republike, vladu i sve ostalo. To ste već radili prošle godine, mislim, ne možemo svake godine na istu foru da biramo novice, ne za skupštinu. To smo pričali jedan put, nećemo da ponavljamo. To je da, naravno, to niko osim vas, još troje ljudi koji su gledali to, ne vide razliku. Svi ostali tvrde da je to isto, ja se ti generalno slažem. Svako biranje na ulici je prosto, mislim, svako razrešenje predsjednika i kažeš mu ti danas nisi više... A kako ćete da birate dok njih ne razrešite? Ma ja neću da biram, uopšte me to ne zanima. Šta je sad tu prvo, šta je drugo? Pojente u promjeni sistema, a ne u jednostavno zamačivanju. Pa promjena sistema, upravo je to promjena sistema. Idemo na većinski sistem i idemo na Narodnu skupštinu. Narodnu skupštinu. Znači da ne bude partijska, nego narodna. Jer vidite, posle ovih partijskih delovanja, vidite dok smo došli. Do sunovrata. Nestaćemo. Znači, nama je jedini spas da sad biramo zapravo to neko prelazno rešenje koje neće biti partijsko, koje će biti narodno. I da onda polako čistimo. Polako čistimo i imamo potpuno. To posle ide. Ko da čisti? Pa taj narod koji bude izabran za poslanike u Skupštini, ti koji budu bili premijer i vlada, postavit će se novi tužilac, postavit će se novi Ustavni sud,
Mi pričamo o Petru. Vojska i policija će onda da radi svoj posao. Čekajte, mi pričamo o Petru ljudi. Ne, ja ne pričam o Petru ljudi, ja zato kažem uslovno. Ako se narod odazove da ne bude Petru ljudi, nego dovoljno ljudi, onda to može se uradi. Ako se narod ne odazove, onda ne može. Znači, ja ostajem potpuno rezervisana prema tome. A pošto naš narod, kako vidim, nije raspoložen, vidite i po skupovima koliko dolazi i ostalo, pošto je naš narod, vidite koliko je primao i ovu, da kažem, gensku terapiju koja je zapravo u toku istraživanja, ispitivanja, jedan eksperiment, koji je sve to taj narod prihvatio gledajući mainstream medije i ne dobijajući informacije, jednostavno, onda možemo očekivati da narod neće odreagovati kako bi bilo dobro, jer onda bismo imali šansu da spasamo Ustav. Znači, ja se sad borim pod brojem 1 da spasamo Ustav, da ga ovaj ne promeni u ovom trenutku. I naravno da se razrešavaju. Zna se ko, da ne ponavlja. I to ću govoriti na skupu u nedelju. To je on, predvečer je skupa. Ja sam bila na odmoru, odmah da kažem da to nema kandidature za premijera, to sam ja onako znači, odustali ste. Pa to je rečeno samo u vašoj emisiji onako i to sam rekla, ako se sećate, imate snimljeno, možda. Znači ja ne bih prihvatila ni jedno tako mesto, da kažem, naporno, jer prosto mislim da to treba prepustiti nekom koje... A neko ministarstvo? Pa ne znam baš ni ministarstvo, ali jednostavno bih, ja bi se kandidovala, evo odmah da vam kažem, za poslanika. Za poslanika i rado bih bila, pošto imam iskustvo, savjetnik u ministarstvu zdravlja, kao što su moji doktori i kolege bili savjetnici. To poslaničko, to ste bravo, to je onako, nisi, ne moraš da imaš beneficije, niko te ne vidi, to je okej, to je potpuno... S tim što sad, ako bi ljudi bili narodni, onda bi imalo smisla bilo kakva diskusija, bilo kakvo prelamanje za i protiv, prebrojavanje, toliko je za, toliko je protiv. I bilo bi mogućnosti da nešto ne prođe, jel? Što je čak i ta vlada, svejedno narodna, tražila da prođe, ako je narod bez javne rasprave, ništa se ne može uraditi. Tako da, evo, sad se opet vraćam pesmama. U Egiptu sam pisala pesme, jer sam se potpuno isključila iz politike, koje mogu vam reći, meni je dosta, ja ne znam više šta je politika. Mislim, ovo nije politika, ovo je jedno užasno teško stanje, ali ovo je po meni, ja to shvatam kao borbu za opstanak. Opstanak naroda, opstanak Srba, našeg nacionalnog identiteta i opstanak, naravno, čuvanje našeg teritorijalnog integriteta. I, naravno, odstranjivanje svih ovih opasnih stvari koje se dešavaju, investitora koji nam dolaze, naravno, stop, samo domaći investitori, dijaspora. Ja sam inače član ove međunarodne osnivač i član Međunarodne akademije za nauku i umetnost, čiji je predsjednik Sima Mraović. I, mislim, jako bih voljela da se deo dijaspore, naročito te jake, da kažem, koja je postigla nešto u svetu, dođe i da nam tu pomogne, jer naši 50.000 godišnje, naših najboljih, da kažem, odlaze, ja to znam po studentima i tome. Eto tako, znači ja sam malo bila na odmoru, jer zaista sam mnogo bila potrošena svim tim i sad naravno zateklo stanje još gore nego što je bilo i svakim danom je gore i pošto ja nosim tu borbenost, ja ću se uvek boriti. Ali naravno što vi kažete, ako vidim da od ovoga nema ništa, da se narod ne odaziva, a to otprilike treba za nedelju dana se razreši, da se vidi ide li ili ne ide, svejedno što je leto. Jesu vrućine teške, ali svejedno što je leto. Ako to ne ide, onda jednostavno napuštamo tu ideju. Ono što ste me pitali na početku, da li napuštam, onda naravno tu ideju napuštam. Napustit će verovatno i profesor. Ali ćemo probati, još malo da probamo, da vidimo da li će imati nekog efekta. Eto tako, jer sve smo probali, nismo uspeli ni u čemu, pa neko rešenje, ja osjećam da će neko rešenje biti, ova vlast će pasti, to mora da padne, samo je pitanje vremena. Da li je to mesec, dva ili tri, vidjet ćemo. Da mi ostanemo živi i zdravi, to je bitno. I naravno, ja sad čim sam došla, ja sam odmah uplanirala, evo danas popodne imam to magično veče, treći put me zovu, sramota me da ne odem, da
čita moje pesme, da budem gost njihov. Tu je isto i muzika i pesme i tako. A malo da odem u taj normalan svet. To je isto u tom Toulouse-Lautrecu. Sjajno. Eto, slučajno se desilo isto mesto. Kažete vi nama, koliko pesama ima na tom vašem albumu, sad što promovište? Pa sad ću reći, ima 15 pesama. Odlično. Ima 15 pesama i pravi. I vi ste autor svih 15 pesama? Da, da. A muziku je radio... Damir M. On je radio muziku i aranžman. I to je stvarno snimljeno onako u studiju. Mislim, znate kako se snimaju albumi. A ko peva pesme? Damir M. On peva i aranžira. Vi ste samo autor teksta. Da. Tako je počela naša saradnja. On je vidio moje pesme na Facebooku i kad vidi neku koja mu je interesantna, on sam, tako smo se upoznali, on sam... To je nesimpatični gospodin, jeste, što se pojavljaju tamo, nas je pratio. On ima pozitivnu energiju, to je dobro, jeste, znate. Jeste, jeste, jeste. Ljudi on je, s pozitivnom... zadnju ovaj, promociju i on pomogu. Jeste, on je držao glavno. Hoću da vam kažem, pozitivna energija kod ljudi je vrlo bitna, jer znate, on je zaista onda podigao. Sećate se, ljudi su pljeskali, tapšali. Jeste, jeste, vrlo je, da. Mi smo bili bez maski u vreme kad je to bilo zabranjeno, uopšte jedan onako pozitivan. Pozitivan, kako da kažem, svi smo se osjećali bolje, svi smo negde, nije bilo trunke straha, nije bilo trunke, svi smo bili zajedno, svi smo bili jedno. E sad ja pokušavam to da napravim, eto, nešto slično, u tom smislu opet, pravila sam još par, znači ono da ste vi bili, ta je bila jako dobra, i ona druga, bili ste i na drugoj, i druga je bila dobra po meni, ona prva možda još i bolja, ali ovo bi sad trebalo da bude isto tako. Znači ja ću čitati, ja imam sad nove pesme. Dobro, da li ćete imati neke goste na promociju? Pa imaću par ljudi koji su isto pesnici, ali nekako da kažem, recimo mladi jedan moj prijatelj koji je mlađi od mene, koji piše pesme. Mnogi ljudi pišu pesme da se ne zna. Daću šansu tim ljudima, eto, za koje se ne zna da pišu pesme, a pišu lepe pesme, on piše mistične pesme, da malo sve vrste pesama pokrijemo i da svako po neku pročita, znači ne samo ja, nego još neko, to će biti novo, i ovaj album, ta moja knjiga, roman, njega još imam, a inače je u štampi četvrta zbirka pesama, Grofice izlazićeg sunca. Kada ona bude gotova, onda ćemo otav potav. I kažete mi još, prošli put ste imali, čini mi se, jednog slikara. Hoćete opet imati tu neku multimedijalnost da pomeže da... Da, i sad će biti slikar. Sad će biti slikar, poznati slikar Jelić. Ne znam, zamolit ću ga da donese neku svoju sliku. On zaista ima sjajne slike, poznate. Tako da, mislim da ćemo i time malo začiniti. Ostaje nam samo da pozovemo slušalci i gledalci, znači 29. utorak. To. U kafiću Toulouse-Lautrec, u Resavskoj ulici, sa početkom u 20 časova. Promocija prvog diska muzičkog albuma, jeste. Jer ja imam već još jedan disk sa mojih prošlih promocija. Da ljudi mogu sa tog diska, i naravno i njega ću deliti, sa tog diska da mogu da čuju moje pesme i da mogu da vide moje promocije. Ali ovoga puta se... Ali ovo je baš album tih pesama, da. Reci mi samo koji je žan... Ulazim eto u estradu. Pa vi ste odavno ušli u estradu, koliko ja vidim. Da. Kažite mi, koji je žanr muzika, šta je to, neki pop? Pa da vam kažem, jeste, ovaj čovek koji je ovo komponovao, on ima taj žanr, ja bi to nazvala zabavne muzike. Znači, tu ima malo i popa i roka i, pa ima i ovih sentiš malo stvari, u zavisnosti od pesme, znate. Ako je pesma malo ovako sentimentalnija, tiha, onda je i muzika, a ako je pesma onako energija, tako, skidamo okove, branimo se, vera u Boga, blagoslov Boga i ostalo, mislim, onda to i on lepo napravio, zaista. Ostaje nam samo da dođemo u utorak i da pokušamo i uživo. Tako da će oni sad čuti, umjesto da ja čitam, čuće iz albuma kroz muziku pesmi i zaigrati možda na njih i tako dalje. Ja bih voljela lepa atmosfera, ja sam bila tamo
I ovaj, mislim da će to biti nešto lepo i mogu reći da i pre odlaska sam ja planirala, već to i dogovarala. Znači, želela sam da izađem iz ove kolotečine. Upravo ovo što vi kažete, nema ništa od toga, vidim i ja, pa mislim i ja isto kao i vi, znate. Ali šta da radimo? Moramo ništa, da... Ništa, vidimo se 29. Moramo naše mentalno zdravlje da sačuvamo, je li tako? Vidimo se 29. juna na promociji. Nadam se, ja vas pozivam onako od Hvala srca. Po...